Aci, veliki brat te poziva da dođeš u ispovedanicu i da se predstaviš lično svim slušalcima ovog programa Velikog brata. Kako se zoveš i šta si ti u stvari? Aca Cara iz Svrljiga. Super, Aci. Dajem ti priliku da pozdraviš koliko hoćeš sada. Drugari, pozdravim sve i devojke ko me zna ovde, koji se ljubi. Sada kada si pozdravio, sad ćeš mi reći šta si radio malo pre u kuhinji u kući Velikog brata. Zbog čega su bile ove prozivke upućene tebi? Sada lepo kaži šta si radio, Aci. Jebao sam pičke, one iz Pariza. Plako je mamica mala, 60 puta jebao, kecao sam. O moj Bože, reci mi šta si dalje radio. Lizao sam pičku, 500 puta jebao sam. A sada mi reci šta si se ti žalio. Zbog čega? Ko te dirao i šta ti je ko radio? Pačicu mi drkao, ženska jedna. Ne mogu više da slušam te tvoje gluposti. Kaži mi gde si bio pre boravka u kući Velikog brata. U zatvoru sam bio, skupio sam liste u zatvoru, čistio sam klozeti. Dobro. Sada vam moraš reći jednu englesku reč. To je zahtev Velikog brata. Engine. Box engine. Reci mi šta su ti rekle cure iz susedne sobe. Neke vulgarne reči su bile tu. Šta su rekle? Pa ako ležiš pičku, kažem, ja gutam spermu u pičku, ono, sise, piješ, ono, udarim lizovi. Reci mi kakve su pičke ovih novih dama što su došle u kuću. Ono je sve brijane pičke. Reci mi šta ti je rekla ova najmlađa stanarka. Vidim da je kurac viri iz očima. Pa kaže, ajde se jebemo, kaže. I kaže, ako se jebeš, nije dobro. Ako ležiš pičku, kaže, možda se opereš pičku. Reci mi za kraj, kakve sise ima. I to bi bilo sve. Sise dobro, ona je ovako japanski mala, kako... I to bi bio kraj prvog dela druženja u ispovedanici Velikog brata. Pozdrav, Aci Jovanoviću. Možeš da napuštiš ispovedanicu. Ja sam Aci legenda, car i kraj.